Nisam se još najeo. Šta da naručim? Našao sam šta želim. Spremite jaje za mene. Super, to znam. Mama me je učila da pržim jaje. Prvo treba uzeti jaje i razbiti ga nožem. A zašto neće? Čudno, jaje je baš tvrdo. A ne znam, kod mene je sve u redu. A gledaj. Prvo ću staviti na tigan žumance. A zatim preliti ga belancem. Da, odlično mi ide. Dodajem špargle i joj. Čeki će sigurno uspjeti. Ja! Što? Ni to ne pomaže? Kako je to moguće? Šefe, a da li se kod vas razbijaju jaja? Naravno, ja nemam nikakvih problema. Dakle, treba mi croissant. Preseći ću ga i skloniti. A sada uzimam plavi sir. Ima divan miris. Da li se slažete? Aju, kakav smrad. Fuj, šefe, sklonite svoj smrdljivi sir. Užasan miris, ali to me neće sprečiti. Sad ću posuti jaje susamom i dodati peršun. Da li vas to podsjeća na nešto? Jao, šefe, da li možete da sklonite taj sir? Ma, nemate vi pojma. Benu će se sigurno dopasti ovaj sir. Dakle, narandat ću sir na croissant. A sad ću razbiti jaje. Bacam nož. I gledajte sad. Gotovo. Eto, jaje na mestu. Ostalo ga je staviti u rernu. Tako je. Sada samo čekati. Izgleda ukusno. Dobar recept, ali kod mene je sve lakše. Moja kajgana je već spremna, a Ben može probati. Wow, baka! To jelo je super! A ja sam smislila kako da ipak razbijem ovo jaje. Uradit ću to uz pomoć dinamita. Ovo jaje me sigurno zavitlava. Nema ni jedne pukotine. Što da radim? Draga, nemam pojma. Šefe, a kako ste vi? Sve u redu. Vadim croissant sa etom i to je to. Moje jelo je spremno. Dakle, svako već spremio jelo za Bena. Svi osim Chloe. Chloe, ne brini. Možda će se Benu dopasti to. Imat ću lep ručak. Kakvo je to jaje? Čudno. Da li je barem kuvano? Ne, sirovo je. Chloe, je li to neka šala? Neću ti oprostiti. Šta sada probam? Ovaj croissant izgleda baš super. Ne, miris je odvratan. Okej, začepit ću nos. Možda će to pomoći. Kako odvratno. Sir je tako užasan. Ne sviđa mi se. Ostalo je posljednje jelo. Ova kajga ne izgleda baš lepo. Nadam se da će ukus biti dobar. Sad ću probati. Baš me briga, ješću rukama. Tako je zgodnije. Wow, kako ukusno. Baš mi se sviđa. Ovo jelo je pobedilo. Stvarno? Baš mi je drago. Hvala, Ben. Volim te, dragi. Počinje kulinarski izazov. Vaš prvi zadatak je žele u flaši. Dobro, Sophie, ja imam odličnu ideju. Treba će mi slatka vuna i Sprite. Treba samo istopiti jedno u drugom. Tako je. A zatim dodati malo meda i slatkih konfeta. Da, to će biti divna kombinacija. A sad ću sve promešati da bi žele postao šareni. I sipat ću to sve u flašu. Uradit ću to uz pomoć levka. Kako vam se sviđa ovo srce? Siguran sam da će mala biti oduševljena. To je to. Ostaje samo zalediti žele.
Koristit ću sprej za hlađenje. Tako je. I ukrasit ću to. Kako da iznenadim Sofiji. Tačno. Ona voli barbiku. Onda će se moj poklon sigurno dopasti njoj. Gotovo. Bako, šta to radite sa limunom? Moje oči! Jao, izvinite, šefe. Eto, uzmite moje naočare ako ništa ne vidite. Hvala, tako je bolje. Nema na čemu. Ja imam još jedne. Dakle, i ja ću dodati med, kao i šef. Ali ja ću staviti više da bi bilo što slađe. A umjesto čaše ću uzeti kalup u obliku limuna. Mislim da će se unuci dopasti to. A umjesto poklopca ću staviti ovaj limun. Zar to nije preslatko? Obožavam oreo sa mlekom. Ja, unuče, ide nam izazov. Eto, uzmi med, treba će ti. Hvala, bako. A sljedeći sastojak će biti... Biće... ovaj oreo. Zašto ne ulazi? Da, mini oreo mi odgovara mnogo bolje. Dakle, sljedeći sastojak su mini oreo kolači. Vreme da zaledim žele. Ko nije znao, u svemiru je mnogo hladno. Tako da je moj žele potpuno spreman. Da, svaka mi čast. Prijetno, draga. Kako zanimljivo. Odakle početi? Barbika, ozbiljno? Sad ću probati ovaj lepi roza žele. Da, ukus je divan. Ne volim baš limune. Dobro, probat ću. Nadam se da to nije mnogo kiselo. Ne podnosim kiselo. Fuj, treba odmah pojesti slatki oreo. Da, to baš prija. Neverovatno. Pobedio je, brat. Čestitam. Ozbiljno? Bako, pobedio sam. A sada želim kokice. Možete početi da spremate? Savršeno, Jelo. Prvo ću napraviti kokice. Stavljam kukuruzu foliju. Zatim Skittles i marshmallow. Da, tako je. A sada uvršćem sve to. Odlično. Može se staviti u rernu. Bacam. Hvatam. Tu. Stavljam u rernu. Tako je. Treba malo sačekati i kokice će se vratiti kod mene. Pazite! Uhvatio sam. Šefe, morate da pazite. Sve u redu. Kokice su kod mene. Otvaram. Wow, da. To je baš ono što sam htjela. Kokice su spremne. Svaka mi čast. Ja znam šta želi moja unuka Lindsay. Dakle, stavljam kokice u tiganj sa uljem i dodajem šećer. A sada mešam sve to. Tako je. Čekam dok se sve spremi. Kakav miris. Pokriću poklopcem da nijedna kokica ne pobegne. Napravila sam savršene slatke kokice. Divno. Loja, šta si ti smislila? Bako, ja imam drugu ideju. Stavit ću zrna u aparat za vafle. A sada prelivam sve nutelom i zatvaram. Da, tako je. Ostalo malo sačekati. Pogledajte, napravila sam vafle sa kokicama. Sestro, probaj. Kako lepo. Što? Je li to vafla? Zanimljivo. A nikad nisam jela vafle sa kokicama. To je prelepo. A šta sada da probam? Da, probat ću ove klasične kokice. Trebalo bi da su ukusne. Jesu. Svaka čast. A šta su ovdje spremili za mene? Šokirana sam. Ako se lepo razvlače kokice.
Wow, pa to je marshmallow. Predobro. Oduševljena sam. Šef je sigurno pobedio. Napravio je najbolje kokice. Da, pobjeda je moja. Zaslužio sam je. Sačekajte još malo. Eto, pogledajte. Želim burger. Tako sam gladna. O, dobro, Sandy. Uzet ću sir, staviti ga na dasku, a sad ću iseći paradajz. Odlično mi ide. Odlično. A sada avokado i njega treba iseći. Avokado mora biti mekano. Iseći ću ga ovako, kao lepezu. Super. A sada krećem da pravim pljeskavicu. To je najvažnije u svakom burgeru. Od pljeskavice zavisi sve. Formirat ću pljeskavicu u obliku krofne, a sad ću ispržiti na ulju sa obe strane. Odlično! U sredinu ću razbiti jedno jaje da moje jelo bude hranljivo. A zatim ću izvaditi tiganj i staviti unutra sir koji sam već isekla. I vreme da sastavim burger, konačno. A dakle, lepinja, kečap, salata, pljeskavica sa jajetom i što više topljenog sira, paradajz i avokado. I na kraju još jedna lepinja, to je to. A Lindsay, zatvaraj usta kada zevaš. Fuj, mrzim salatu. Moram do frižidera. Tu je tako hladno. Ok, treba mi sladoled, odlično. Napravit ću burger od sladoleda i keksa. To je najlepša kombinacija, jel se slažete? Sama bih rado pojela to. Pokrivam drugim kolačem. I... to je to. Ovo je kulinarsko remek-delo. Ostalo je dodati šarene konfete. Da, super. Svaka mi čast. Bako, pogledaj kako je super ispalo. Da, dušo, ali to nije burger, a kod mene jeste. Ma nemate vi pojma. Gledajte i učite. Moj burger će biti najbolji. Treba mi moja uniforma. Samo u tome mogu da spremam. Šta? Da, dakle, treba mi roštilj. Evo ga. Već je ugrejan. Super. Počinjem da spremam. Ispeći ću viršla na roštilju. A zatim par pljeskavica. Zatvaram poklopcem i čekam. Da, gotovo. Moram skinuti sve sa roštilja. A sad ću sastaviti burger. Pogledajte kako je veliki lep. Svaka mi čast. A gore će biti hot dog. Ostalo dodati sens i kečap. I može da se jede. Kuvanje je umetnost, ali vi to nikad nećete razumeti. Oho, to izgleda baš moćno. A želim da počnem od najmanjeg burgera. Šarene konfete i sladoled. Wow, kreativno. Sviđa mi se. A sada hoću da probam ovaj klasični burger. Šta? Avokado? Uj, odvratno. Mrzim ga. Oho, koliki burger. Baš mi se sviđa ukus. Cool. Wow, tu je čak i hot dog. Nevjerovatno. Ovaj burger je najbolji. 100%. Da. Je li neko sumnjao? Ja nisam. Ja kuvam najbolje na svetu. Svaka mi čast. Uskoro mi je rođendan. Spremite mi rođendansku tortu. Važi, uzet ću činiju i sipat ću brašno u nju. Zatim šećer, mleko i 2 jaja. Posle ću dodati jestivu boju i promešati sve. Odlično. Vrijeme je da sipam to u kalup.
Napravila sam ljubičastu koru. Prelepa je. Fil ću koristiti od čokolade. O, da, obožavam ga. Sastavit ću šarenu tortu. Napravila sam kore različitih boja, a u sredinu ću sipati nutelu. O, kako lepo curi. Opet stavljam koru i premazat ću sve filom. Divno, to će biti jako dobro. Ostalo je razmazati fil i ukrasiti moju divnu tortu. Okolo ću staviti šarene svećice, a odozgo ću staviti žvaku. Kako lepa i sočna torta ispala. Sigurna sam da će se svima dopasti. Ja također imam tortu. Samo što sam je kupio u prodavnici. Ali treba mi samo poklopac. To će mi biti umjesto kalupa. Dakle, istopit ću čokoladu u čajniku. Tako je. I sipat ću u plastični poklopac. Tako je. Rasporedit ću svu čokoladu po kalupu. Odlično mi ide. A poklopac mi više ne treba. Bacit ću ga. A sad ću pokriti tortu poklopcem. Tako, jao, pobrkao sam poklopce. Trebao mi je čokoladni poklopac, a ne ovaj. Jao, zašto sam ga bacio? Ne, pukao je. A šta da radim sad? Ne. A šta se desilo? A šta treba spremati? A šta je na crtežu? O, piletina. Važi. To nije teško. A dakle, imam jedno pile, stavit ću ga na pleh. A ovo ću skloniti. Idi, prošetaj. Dakle, preliću piletinu uljem i dodati začine. Divno. Eto, moja piletina je spremna. Shayli će se svidjeti. A šta je kod vas? Jao, a zašto vi imate torte? A zašto ovdje meso? Tražila sam tortu. Pa dobro. O, ova torta izgleda baš dobro. Sad ću je probati. Baš je lepa. A unutra je čokolada. Sviđa mi se. Ostalo neću ni da probam. Ova torta je pobedila. To, pobeda je moja. Kako to? O, gladnila sam. O, hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. O, šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo. Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda. Sad ću ga lepo razmazati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu. Ajoj, šta se dešava? Bako, u pomoć! Jao, šefe, smirite se, sve u redu. Dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo. Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku.
Pogledajte, a moja kornjača je spremna. Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, bako, svaka čast. Dobro, upravo si. Vreme je da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo. O Bože. Neka hvala. Ma daj, bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo je dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno. Pogledajte moje remek delo. Bako vidi. Jao, to je neki monstrum. Fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam. Prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula! Pa to je Phil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan. Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena. Bravo. Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je. Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline. Pobedila je baka. Jel da? Super.